Асфальтная база. Да. То я Нихово ист. Нихово на горе истала. А ово шта е овде? Па то било в силос. Ово стало от база. А оно там, оно бе, то, то е за... То е се комплетно било. За асфальтирање, све Нихово? Све Нихово. А земљиште че е? Земљиште е задушно. А? На задружно. Задружно. Све на тамо е задружно, е ли тако? Све горе, до језеро. До језеро. До језеро горе е све задружно. Све задружно. С ове десне стране. Тако. А с ове леве стране? То е приватно. Приватно. Где се бере кукуруза? Се бере негде? Ово полје, немају, доле су на единство лауте. Ти си брао, какав је род? Солидно. Солидно. Екстра, браво. А шта је ово остало ту? Ништа, то је неки прах. Све је постало прах и пепра. Били ми смо богата земља, човеч. Жели како бацам. Неодговорни смо за ову землју. А? Неодговорни за ову землју. Богатства, чуда. Е, мој миле. Богатство имамо, него нема кора. Гледе ово, све пропало. Pa to da uzme neko da je sečao za gvožđe, za staro gvožđe. Nema ko da ga proda. A? Nema ko da ga proda? Nema. I to će vas i stoji ovako? To je ostalo na zem zadrugu, valjda, nema niko. A tamo je sve zem zadruga? Sve. A taj što koristi, ima li neko sad aktivan? Nema sad, sad tako stoji. Sad nema niko. Slavnjača je bila i nema.